ulici, bilo da su odrasli na ulici ili ih je neko izbacio. Često mi se dešava da uspostavim neki vrlo poseban kontakt sa psećom dušom i imam običaj da kažem da ja u stvari ne usvajam pse, već oni usvajaju mene. Dakle, svaka kuca koja me pogleda dobronamerno, ako je kišan dan i ako to radi uporno i ako mi se dopadne, je kuca koja je mene usvojila. Tako sam još iz detinjstva usvajala mnogobrojne pse koje sam dovodila u kuću, bilo za praznike, bilo običnim danima. Trudila sam se da ih hranim, da ih okupam, da im pružim ljubav i gostoprimstvo. Ponekada su te kuce ostajale kod mene i postajale takozvani moji psi, iako su psi svoji, a vrlo često sam ih vraćala na ulicu i dalje nastavljala da brinem o njima. Mnoge kuce su doživele tragičnu sudbinu, ja sam veoma patila zbog toga i ostali su mi duboki tragovi u duši u odnosu na sve pse koje sam volela, a volela sam ih bezrezervno i volela sam ih nezavisno od pedigrea i nezavisno od toga da li su moji, odnosno da li su bilo čiji. Svaka kuca je nečija. I svaka kuca je duša koja luta na ovom svetu, očekujući da će sresti pravu ljubav i da će se prepoznati u onom drugom. Takav je moj odnos prema psima. Trebam li da vam objašnjavam kako sam uopšte preživeo uginuće moja dva psa drugara iz detinjstva i mladosti? Jackie i Boja su otrovali neki dobri, humani ljudi koji pre spavanja obavezno poljube svoju decu. Ta ista deca bi ih se odrekla kada bi znala da njihovi roditelji ubijaju pse. Verujem u višu pravdu. Verujem da ih je sustigla te i takve u poznim godinama, kada su ostali sami, kao panjevi, kao napušteni psi, nesrećni psi. U gradovima ljudi su veoma otuđeni i veoma usamljeni. Oni još razgovaraju isključivo sa svojim kompjuterom, putem kompjutera sa nekim drugim i možda je dobar primer za taj odnos ono kada dva psa razgovaraju među sobom i kada ovaj jedan kaže drugome, pa znaš šta, ja kada komuniciram preko interneta niko ne zna da sam ja pas. Meni se čini da mnogi psi u gradskim uslovima zapravo i ne znaju da su psi. Oni žive uz ljude, često se ponašaju slično gazdama, a gazde ih tretiraju kao sebi ravnopravne. Da li je to normalno? Pa, odnos čoveka i psa, između ostalog, je i odnos vlasti, moći, snage. Neki ljudi imaju pse da bi imali vlasništvo, da bi imali moć nad nekim. Oni inače, verovatno, nemaju mnogo moći. I onda je to jedna relacija gde oni mogu da treniraju te neke osobine, ako mogu tako da kažem. To je jedna kategorija. To se isto odnosi na one koji maltretiraju pse po ulicama, koji ih oslepljuju, koji im seku delove tela i tako dalje, jer oni nad nekim imaju moć, nad nekim imaju vlast, jer su potpuno, potpuno beznačajni. Ali to je čista patologija. Naravno, ali želja ili želja za moći se ispoljava u takvom jednom bezumnom, bestijalnom odnosu čoveka prema životinji. I postoji naravno ona treća kategorija, možda ipak najbrojnija, ljudi koji prosto vole prirodu, koji vole pse i koji možda polaze od onoga što je neki pametan čovek rekao, mislim da je jako tačno, da niko vas nikada neće voleti, pa ni vi sami sebe više nego što će vas voleti vaš pas. Znači, vaš pas je jedina živa osoba koja će vas voleti više nego što vi sebe volite. Gotovo da je to iskustvo Ratka Božovića, našeg prijatelja i profesora, koji je nakon Bonijeve smrti zapravo započeo ciklus ovih knjiga koje su postale bestselleri. Kako vi zapravo, poznajući profesora Božovića, sagledavate tu njegovu potrebu da u knjigama pronađe određenu satisfakciju, mir i da se izmiri sa sudbinom? Pa znala sam dobro kakav je bio odnos profesora Božovića i Bonija.
A Boni je stvarno bio jedan specifičan pas, kao što je i svaki pas specifičan. I znam koliko je to bolno, jer sam i sama imala 17 godina psa Alfa. Isto tako sam ga izgubila. I vi onda odlučite ili da odmah uzmete drugog psa, što radi veliki broj kućkara, ili da nikad više ne uzmete psa, jer ovog ne možete da preželite nikada. I Ratko Božović je svesno krenuo to da animira veliki broj ljudi, pre svega intelektualaca, da se taj odnos prema životinji na neki način promeni. Ratko Božović je pedagog i on to radi svesno, budući da vidi šta se dešava oko nas i da ta neka bestijalnost ljudska nadvladava trenutno taj odnos nekorumpirane ljubavi. Dakle, on je to uradio kao jednu vrstu spomenika i Boniju i psu uopšte i kao jednu vrstu uspostavljanja nove kulture odnosa ljudi sa psima u gradovima, odnosno vraćanja na jedan stari sistem vrednosti gde se otprilike znalo šta je šta, zašto se nešto radi, šta bi trebalo, šta je dobro, a šta je zlo, što sada trenutno apsolutno ne postoji. Dakle, ja tu njegovu predanost doživljavam i shvatam na taj način. Znači, kao spomenik psu ili tom jednom neokaljanom delu ljudske prirode. Kakav je odnos pasa prema najstarijima? Poznato je da pas tuguje kada gazda umre. Ta tuga psa, to čudo od te tuge, to je nešto je opisano u stotinu pričica, u stotinu iskustava i to najumnih ljudi koji su znali da to zabeleže. I moram da kažem da to govori o nekoj empatiji. Iako se radi o različitim nivoima inteligencije u psa i čovjeka, ali se radi o jednoj empatijnoj proživljenosti koju nema više čovjek u tom intenzitetu. Jer to da pas nađe grob svog gospodara i da tu ostane i opstane. Pa evo, imali smo prošlog leta, onaj seljak negdje u Srbiji, mislim kod Ljiga, on je jednostavno zalutao ispred svoje kuće, odnosno nije se vratio u svoje stanište, pas ga nije napuštao, ali je sa njim uginuo. Dakle, to je priča koja dugo traje i koja je na neki način empirijski dokazljiva. Ali kad smo već tu kod starih ljudi, kod vremešnih ljudi, meni se čini da su psi dobrodošli za komunikaciju koja se ostvaruje sa starim ljudima iz prostog razloga što tamo gde je pas prisutan, tamo nema dosade, tamo nema onog mrtvila staračkog ili one pasivnosti, one, rekao, predanosti pred onim što život diktira kao konačnost i tako dalje. Pas unosi energiju. On deluje kao živa pulsacija života koja se prepoznaje u svakoj komunikaciji. I tamo gde stari ljudi imaju pse, oni komuniciraju neposredno i ja mislim da ima nešto više radosti, ima više spontanosti, ima više onog da vreme lakše prolazi i da nije monotono, da nije u pitanju usamljenost koja ubija. Bez psa usamljenost može da ubija. Sa psom nema te usamljenosti kao gorčine življenja, kao ostavljenosti, kao prepuštenosti nekom vremenu koje sporo protiče, kao vremenu, kao ubistvu, ako ste čovjekovog strpljenja. Tamo gdje je pas, tamo imamo te impulse igre, izazova, jer pas nosi tu energiju koja ne pristaje. Ne pristaje na mrtvilo nestajanja. Lekovitost psa nije, čini mi se, samo u odnosu na stare i decu. Ona vjerovatno da je i one koji su u punoj snazi i koji su u radnom zamahu, može biti također lekovita. Apsolutno, apsolutno. Jednostavno, svi koji smo imali pse i koji smo sa iskustvom te vrste, to znamo. Moj pas Boni, kad sam ja za kompjuterom i previše, on skoči na sto i ne samo da skoči na sto, nego skoči na dirke tamo za kompjuter i to je u stvari na neki način posticaj. Sad je bilo dosta sedenja, idemo u šetnju.
idemo da prošetamo. Obosrana. Dakle, obosrana. Dakle, dobro je da imamo pse koji nas izvode u šetnju, naročito u gradskim uslovima gdje smo i previše u sedenju ili u nekoj inerciji, dakle, bez dovoljno kretanja. Tamo gdje imate psa, izvodite ga nekoliko puta i možemo reći, eto, imamo psa koji nas je izveo u šetnju. Nemojmo samo govoriti, moramo izvesti psa u šetnju, nego imamo situaciju da nas je pas izveo u šetnju, jer nam je nametnuo jedan prirodni ritam naspram onoga ustaljenog ili uspavanog ili onog koji je biološki svima onima koji su i previše sedeće figure sporan. Pa u tom smislu silne komplimente možemo staviti prosto psima kao onima koji čine mnogo više nego što mi to primećujemo. To će primetiti ljudi kad više nema tog psa da im to čini što im čini, jer smrt psa je traumatična za svakog čovjeka. To je nešto, to čovjek ako ima srca, ako ima, što kažu, jednu emocionalnu dimenziju u sebi, ne može lako da preboli. I to je ono što se ne zaboravlja. Kako ste se zaljubili u boksere? I zašto baš u boksere? U boksere sam se zaljubila tako što jedan dan sticam okolnosti, odnosno gospodina slučaja koji to sve tako fino uredi, baš kako treba da bude, do mene došla na čuvanje jedna klempava, trapava, blentava faca koja se zvala Quincy. O bokserima sam znala ponešto, ne dovoljno, ali kako smo se nas dve od prvog trenutka kada smo se videle, ona je bila pas mog prijatelja najpre, zaljubila na prvi pogled, sve ostalo je bilo sasvim prirodno. Odgovarala mi je po svemu, po tom karakteru za koji mislim da bez obzira što je on kod boksera univerzalan, možda više nikada ni kod jednog psa neću naći. Po toj nekoj dinamičnoj prirodi, kakva sam negde i ja, pa po tome vidim da zaista ima nešto u onome da svaki pas liči na svog gospodara, ali i obratno. I jednostavno, to je neka vrsta vezanosti za koju kažem, eto, svi koji imaju pse, kažu da je ona konstanta, da je to to, kada se čovjek i pas uvežu u tu jednu neraskidivu vezu. Ali svi mi koji imamo boksere i poznajemo njih i njihovu prirodu, apsolutno stojimo iza toga da je bokser zaista nešto posebno, jer svaki pas će vam doći, prići, sa vama se pomaziti, iskazati ljubav. Međutim, način na koji to radi bokser je stvarno nešto posebno i specifično. I eto, kažem, jednom kada budete u prilici da upoznate i zavolite boksere, to je jedna stvar koja jednostavno ne može da prođe. Držim da ljudi koji truju pse po parkovima, da ljudi koji lome kičmu psima, ti koji iz čista mira nasrću agresivno na pse, to su oni isti koji su spremni da ubiju drugog čoveka. Jer to je jedna mržnja, to je jedna patološka mržnja prema prirodi ili prirodnosti. I ja držim da ti ljudi jesu ekstremni u svom ponašanju, da bome oni su već za priču koja se ne tiče normalnosti. To je patologija. To je ekstremizam u ponašanju koji je čista patologija. Nažalost, i previše tih koji se ekstremno ponašaju i previše te patologije u našem okruženju. Kad smo već u patologiji, humanije je ubiti nego odseći sve četiri šape kao mili, što je odsekao XY. Jeste. Kakva li je to tek patologija? To je čudo neviđeno. Ja držim da se moramo zabrinuti šta je sa ljudima koji idu našim trgovima, našim ulicama, a spremni su da to učine. Dakle, ima razloga za ozbiljnu zabrinutost zbog takvih ljudi. Ali je velika zabrinutost što se neće naći ko je to učinio. Što se smatra da to nije toliko važno i značajno da se pronađe taj koji je to učinio. A ja držim da je to jednako važno. Kao
onaj koji bi ranije ubio ili učinio zlo čoveku. E dok mi ne shvatimo tu stvar, mi nećemo istinski prepoznati ono što je i etika i estetika te komunikacije sa tim živim stvorima, tim divnim stvorenjima koji čine naš život lepšim nego što jeste, koji nas se na neki način čine da smo još živi i kad smo malo umrtljeni. Šta mislite o ljudima koji postavljaju otrov i truju pse? Pa ja ne mogu u njima da mislim kao o ljudima. A sa druge strane, mislim da je jedna od ključnih misija ove knjige edukacija ljudi. A to znači da ukoliko imate strahove, predrasude, bojite se pasa, pa nemojte ih ubijati, to su živi stvorovi, oni nisu ništa krivi. Hiljadu puta smo svedoci situacija da sa bilo kojim psom malim, bio to neki pinč ili bio to neki veći pas koji izgleda opasno ili zaista jeste opasan, jer i takvih ima, ne možemo nikako reći da su svi psi dobri, jel? Jesu roditelji često kao gazde? Pa, upravo sam htjela sad o tome da kažem nešto. Roditelji panično podižu svoju decu u vazduh i onda nesvesno kod njih prave i taj neki strah. Znači, nedovoljna edukacija također utiče na to da ti neki ljudi, plašeći se sebe, plašeći se nekih svojih strahova koji nisu definisani ili jednostavno zbog svoje obesnosti što im neki psi tu koji se oko njih muvaju smetaju, bace otrov i nanesu ogroman bol tom nekom, ako je u pitanju vlasnički pas i ako je u pitanju lutalica, mislim, sve je to isto na kraju krajeva. Ne mogu da mislim ništa o njima i ja sam saznala, odnosno u najvišem procentu imam informaciju koje je otrovao moju Quincy i ko mi je naneo ovaj bol, koji još uvek nije prošao. Neki kažu da taj bol ne prođe nikada. Ja još uvek ne mogu o tome da sudim, ali mislim, šta? Ne možemo misliti zlo nekome ko radi čak i to izbog neke kosmičke ravnoteže, jer prosto to nam neće vratiti ljubimce koji su otrovani, neće objasniti tim ljudima da to ne smiju da rade ako njihova svest ne dobaci toliko daleko. Ali eto, kažem, ja bih voljela da jedna od misija ove knjige, što to i jeste, i čitava misija profesora Ratka Božovića, edukativno utiče na ljude i utiče i na ove koji je trebao o tome da vode brigu, da se reše taj problem uličnih pasa, jer ljudi u strahu od uličnih pasa, najviše u strahu od njih, bacaju otrov po ulici, onda uvek nastrada više vlasničkih pasa, nažalost. I generalno, taj potez bacanja otrova sa nekom hranom ili ovako, meni nije jasan s aspekta da tu neko dete može proći pa može upasti lopta u to, mislim, zaista. Ne mogu ja da shvatim taj mentalni sklop da ako vam bilo koje živo biće smeta, vi prosto uzmete otrov, bacite ga bez razmišljanja šta će biti iza i kakve će to posljedice imati po nekog drugog. Psi su naši učitelji zato što oni vole bezuslovno. I onda kad nas neko pita šta je bezuslovna ljubav, to je ona ljubav majke prema detetu, jel? Tako isto nas pas uči tome šta je bezuslovna ljubav, jer on ništa ne zahteva. On prosto daje ljubav samu po sebi i naravno pas kao čuvar, kao prijatelj čoveka, kao neko koga štiti i koga čuva. Eto, to su po meni te važne osobine. Kako je mesto i uloga medija kada su u pitanju psi? Danas veoma uticajna i veoma značajna i mislim da to dobija jednu pravu vrednost po pitanju toga ko se pojavljuje na televiziji da govori o zaštiti pravima pasa i koliko javne ličnosti koje možda nemaju veze sa tim po pitanju svoje edukacije, obrazovanja, iznose svoje stavove o tome koliko je pas bitan faktor u društvu i koliko su psi njihovi najbolji prijatelji. Mislim da u zadnje dve godine veliki broj ljudi učestvuje u akcijama koje su prvenstveno neprofitabilne, što je jako važno jer to ranije nije bilo, a zatim pristaju i da svoje pse, lične pse, bez obzira da li su oni usvojeni ili su rasni, dovode u emisije ili na neke razne okupljanje manifestacije, čime pokazuju svoju bliskost sa životinjama. Znači, to ne treba da ostane sterilno i hladno kao što je nekada bilo da se o tome priča samo, već treba da se vidi što veći broj
medijski poznatih ličnosti kako učestvuju u raznoraznim akcijama, pa neka je u pitanju i modna revija ili kao što organizuju sada razne organizacije usvajanje, udomljavanje napuštenih pasa. Važno je da se vi tu pojavite, da popričate s običnim građanima, da razmenite neka znanja i iskustva ili da kažete, ja znam nekog ko ima neku hranu da donira ili ima mesaru i tako dalje. Pre 3 godine kad sam došla u Bitev teatar, moram priznati da sam već u samom startu imala želju da napravimo predstavu na kojoj će publici biti omogućeno da dođe sa kućnim ljubimcima, a nekako su te strašne priče koje nas gotovo svakodnevno opsedaju, a to je da neko maltretira životinje, da ih truju po parkovima beogradskim, samo me prosto ubrzalo u toj odluci da tako nešto napravimo i da pokušamo da, koliko je pozorište uopšte u toj situaciji moći, utičemo da se polako svest ljudi menja u odnosu prema životinjama. To je naravno bio veliki izazov u našoj sredini upustiti se u tako nešto dosta radikalno što ni u svetu još nije zapravo zaživalo kao neka praksa, ali sam tada shvatila da ovaj grad ipak ima jedan divan svoj ljudi, jedan kulturni potencijal, da je takav projekat dočekao sa velikim odobravanjem. Mediji su nam bili izuzetno naklonjeni, publika je bila predivna. Tako da je sve prošlo zaista u najboljem redu i to je rezultiralo time da je na inicijativu Društva za zaštitu životinja Evropske inicijative 17, zbog tog našeg događaja, predloženo gradu da taj datum, 20. maj, kada mi pravimo taj plesni performans, da bude proglašen danom kućnih ljubimaca. I to je grad prihvatio i evo sada već tradicionalno 3. godinu dešavaju se razne stvari u gradu, a mi imamo plesnu predstavu koja, moram da napomenem, nije pravljena za životinje, pošto je pre 2 godine, recimo, Sidnejska opera je napravila koncert za pse, što je jako interesantno, gde su kompozitori baš radili na specifično vrsti muzike koju životinje mogu da čuju. Znači, mi nismo, naravno, još u toj situaciji se ozbiljno bavimo tim istraživanjem, niti je ovo predstava za pse, već prosto predstava na koju možete doći sa kućnim ljubimcem i naše iskustva su izvanredna, životinje divno reaguju, potpuno nekada imaju reakcije, kao što ostalo mi deca imaju u pozorištu za decu, nekad plaču, nekad viču, glumci su na to navikli, to sam ja rekla mojim igračima, ne obraćajte pažnju ako psi laju, to je potpuno normalno. Ali na naše iznenađenje oni su zadivljujuće mirni, pogotovo kada je muzika Baha u pitanju, to ih potpuno onako negde smiri i koncentriše na ono što se dešava na sceni, tako da su naše iskustva i iskustva naše publike koja nas prati zaista predivna. Vito, nemoj da spavaš, Vito, nemoj da spavaš. Mnogo je otuđenih ljudi, mnogo je usamljenih ljudi. Koliko pas može da pomogne ljudima koji su s takvim problemom? Pa ja mislim da pas može mnogo da pomogne ljudima koji su usamljeni. Zato što pas nekako je društvo. Vi možete sa psom da razgovarate, da se družite. On spava tu pored vas, diše. Možete da mu se poželite. Uvek se raduje kad se pojavite. I neko diše pored vas, nikad niste sami. Zato ja mislim da pas... pas ima tu ulogu da vas čuva od usamljenosti. U kojoj meri i na koji način je pas vaš život promenio? U svakoj meri. Pa ja mog psa vodim sada na sve sastanke koje postoje. Znači, ne postoji više agencija ili firma ili organizacija koja ne zna da ću ja sigurno doći sa psom. Na početku je to bilo malo šokantno, to pre 2-3 godine, kad sam ja počela dolazim, jer su ljudi bili, pa gde ćemo sa psom? Međutim, ja moram da vam prenesem jako pozitivne utiske baš iz Beograda, gde u većini sada firmi koje su društvene ili agencije privatne imate činice za pse ili čak činice sa hranom za pse. I ja mislim da se taj odnos promenio i što je sredina urbanija, to ljudi više obraćaju pažnju i mogu da ih vode sa sobom na posao ili na sastanke. Ja ne znam da li bih želela da... Ja bih samo želela da imam još jednog i još jednog. Ko danas u Srbiji vodi pasi život, kako se to obično kaže? Psi ili ljudi? U Srbiji pasi život vode pre svega ljudi, ali i psi. Mnogo smo govorili o kriznim vremenima. Vidimo oko nas toliki broj nezaposlenih. Ja svakog dana vidim moje studente koji završavaju studije i koji ne znaju šta će biti sa njima, koji mi sve češće traže da im potpišem preporuku da odu iz zemlje, i to najbolji studenti. I svaki put ja naravno rado potpišem
preporučujući tog studenta, ali i žalim zbog toga što baš taj student odlazi. Znači, prosto smo u nekim teškim olovnim vremenima gde veliki broj ljudi ne živi dobro i gde mi živimo jedan isuviše uzbudljiv život, gde ona neka dosada koja nam je posle 5. oktobra bila obećana, živećemo mirno i dosadno, nikada nije nam se desila. Tako da veliki broj ljudi živi isto kao što žive ulični psi. Šta vam govori činjenica da je četvoroknjižje o psima, čiji ste vi idejni tvorac i autor, delimično autor, ekstremno čitana, sve su knjige bestselleri? Jeste. To je malo neobično za mene, kao čovjeka koji napiše 30 teorijskih knjiga i uzgled budu rečeno, nemam ništa protiv da ne budu popularne i da ne budu široko prihvaćene. One su za akademsku četvrt, za ljude koji se bave teorijom. I ja to prihvatam normalno i to mi ne smeta i mislim da je to dobro. Čitamo knjigu koju volimo, čitamo knjigu koja nas je isprovocirala, ali ovdje čini mi se kao da je obio jedan put na oštrenuta vrata prema životu koji je u velikom haosu. Negde se ovdje preko ovih knjiga uspostavlja jedan redosled stvari ili jedan poredak ili jedan red ili jedna čini mi se etika. Etika čovekova prema samoj prirodi. Dom ti je tamo gde ti je pas, to znaju svi oko nas. Jedan pseći pogled govori više nego 1000 reči, jer takav pogled ima samo pas, najbolji prijatelj pored nas. Psa ništa ne može zameniti, njegova ljubav prema nama sija kao zlatne niti. Emisije su realizovane na osnovu 4 knjige o psima i ljudima profesora Ratka Božovića. Pas je vaš prijatelj, ali i vi ste valjda njegov. Želja nam je da se posle ovih emisija bolje osjećate, da budete plemenitiji, zadovoljniji, ako je moguće, srećniji.